Trump šalje Grenela da sprovede dogovor iz Bele kuće. Torlak pravi 200.000 vakcina protiv gripa. REM, emitovanje realitija samo u noćnom terminu. Zašto Vesiću nagrada za trajni doprinos kulturi? Ove i druge aktuelnosti iz dnevne štampe komentarišemo sa profesorkom Beogradskog univerziteta u penziji. Naša gošća Srbijanka Turajlić. Profesorka, dobro jutro. Hvala vam što ste došli. Dobro jutro. Hvala na pozivu. I da krenemo od ove udarne vesti danas. Dakle, Grenel je sinoć došao u Beograd. Danas se sastaje sa predsednikom i premijerkom. I evo, Blic otkriva zašto je izaslanik predsednika Sjedinjenih Američkih Država došao u Srbiju. Navodi se da se često dešava da se neki dokument potpiše i da on ostane mrtvo slovo na papiru, a ovaj njegov brzi dolazak se tumači kao rešenost Amerike da sve ono što je potpisano početkom septembra bude isprovedeno. Naravno, ja zaista ne znam zašto je Trump došao u Beograd, pretpostavljam da je to razlog, ali moram da vas ispravim. On se sastaje sa predsednikom države i ne znam ko je drugi, pošto ova zemlja trenutno nema premijera. Dakle, sa premijerkom se ne može sastati, jer koliko ja znam, mi nemamo vladu još od juna meseca. Dakle, može se sastaje sa Anom Brnabić. Verovatno, taj brzi dolazak, po svemu sudeći, dakle, ne treba biti posebno analitičar da bi se shvatilo da su oni rešili da nešto od tog sporazuma sprovedu. Šta je sad tačno iza toga? Ko tu ima koju ideju? Ne znam, ali u svakom slučaju očigledno je taj sporazum plaćen nekim novcem, pa sad da vidimo kako će se taj novac trošiti. Ko je platio taj... Ko je kome platio? Pa očigledno, dakle, izgleda da Amerikanci plaćaju nama nešto. Šta nam tačno plaćaju, ne znam. To ćemo saznati verovatno u budućnosti, ali... Ja ne znam kako se to drugačije može tumačiti. Da, evo, kada govorimo o novcu i o iznosima, tog vikenda u Vašingtonu se govorilo i spekulisalo o 2 milijarde dolara. Evo sada novosti danas pišu, Amerikanci donose 4 milijarde, ali nekako rekla bih da se nigde ne potencira i nigde se ne komentariše da su u stvari to krediti koje ćemo mi možda po nekim povoljnim uslovima plaćati. Dakle, i da prilikom uzimanja tog novca nama raste i javni dug. Dakle, nema nikakve sumnje. Život nas je valjda sve naučio. Da vam nikad niko ne poklanja novac bez razloga. Dakle, ja naravno ne mislim da sad Amerikanci su naprasno rešili da obožavaju Srbiju i tako će dati 4 milijarde ni za šta. Ili u pitanju kredit, saznaćemo možda jednog dana, a možda i nećemo, ili u pitanju nešto drugo. Dakle, ja zaista nemam ni ideju, ne bih počela da nagađam o čemu se tu zapravo radi, ali u svakom slučaju niko me neće ubediti da 2, 4, koliko god milijardi neko iz sveta donosi u Srbiju zato što je zabrinut za interese Srbije, a da u tome nema nikakve dobiti za njega, ja u to ne verujem. Da li bi dobit mogla da bude ubrzanje dogovora Beograda i Prištine? Mogla bi, možda je to u pitanju, možda je nešto treće, saznaćemo, zaista ne bi se usudila da nagađam, ali nekako da je to, nismo još stigli do vremena Deda Mraza, nije još poklon, dakle pokloni se ne daju tek tako, prema tome, verovatno ćemo u perspektivi saznati o čemu se radi. Vidjet ćemo prvo da li su krediti ili ne, to će, pretpostavljam, neko uspeti da otkrije. Ako su krediti, onda da vidimo pod kojim su uslovima krediti i zašto krediti. A ako nisu krediti, onda ćemo iz postupaka Vučića shvatiti šta je zapravo kupljeno. Da, a na osnovu ovoga što, na osnovu ovih informacija kojima raspolažemo, jel stičete utisak da je Amerika ubrzala taj proces, da je nekako Beograd... Pa verovatno da, verovatno da. Ove dolaze Grenela se samo tako može protumačiti. A sad, u kom, pošto mi ne znamo šta je u stvari dogovoreno, vrlo je teško reći i čemu to ubrzanje i šta se ubrzava i zašto se ubrzava. To je sve u funkciji, naravno, novembarskih izbora u Americi. To je također jasno. Šta oni u tome stvarno vide? Šta oni mogu da dobiju sa svim tim i tim ubrzanjem? Ja stvarno, da vam kažem, ne znam. Nemam ni ideju. Da, evo, kada ste spomenuli američke izbore, juče je Trump rekao, zaustavili smo masovno ubijanje između Kosova i Srbije. Dugo godina su se ubijali, prestaće da ubijaju jedni druge. On je to rekao na predizbornom skupu u Severnoj Karolini. Njegova percepcija toga š
šta Naravno, se desilo. Naravno, i sad trenutno nema nikog odavde koji bi rekao nešto suprotno i ostaće ta slika kako smo mi narod ubica koji se samo ubija dok nam Trump ili neko drugi ne kaže da to ne treba da radimo. To je naravno jako ružna slika o Srbiji i o Kosovu isto tako, na koju niko neće reagovati zato što je ucenjen nečim. Dakle, bilo bi normalno da država Srbija reaguje na jednu takvu izjavu i kaže čekajte, pa nije baš tako. Ali... Da, evo, ove 4 milijarde da, verovatno sprečavaju tu reakciju. Da, kad govorite o tome šta se dobija, šef diplomatije, ukoliko ga, kao što vi kažete, možemo tako nazvati, Ivica Dačić bar je i dalje aktuelan, je rekao da su potrebni razgovori na temu vizne liberalizacije sa Sjedinjenim Američkim Državama. Kaže, naša zemlja bila bi zadovoljna da se to desi. Tražili smo to pre više godina. Bili bismo radosni ako bi to bio deo dogovora. Koliko vam to ambiciozno deluje? Pa nije to toliko ambiciozno. Ja nemam taj utisak... Dakle, vi, američka viza, ne mogu reći da se baš tako lako dobija, ali se dobija na 10 godina. Dobar broj zemalja, čak i susednih, i nema zapravo vizu s Amerikom. Ja mislim da to nije tako nemoguće. U krajnjoj liniji, oni uvek, vi ulazeći u Ameriku, postoji uvek diskreciono pravo onog koji vam uzima pasoš da vas pusti ili ne pusti. Dakle, može se to na razne druge načine rešiti. Pojedini analitičari ovaj današnji sastanak vide kao to da Amerikanci u Srbiji prave zid protiv Kine. To je viđenje analitičara koji su govorili za danas. Pa da li, pored te unutrašnje, odnosno predizborne kampanje, Trump koristi ovo i za neke spoljnopolitičke aktivnosti? Verovatno. Ne znamo šta je u paketu. Dakle, nema nikakve sumnje da bi Amerika vola da vidi manje Kinu i Rusiju ovde, verovatno i mnogi građani odavde, ali to sad nije tema, pošto oni nemaju novca da bilo šta kupe. A na koji način se sad cela ta stvar igra, odnosno na koji način Aleksandar Vučić igra tu stvar, ja to zaista ne bih umela da vam kažem. Da. Prethodnih dana na društvenim mrežama se povela priča o tome ko bi mogao da bude kandidat opozicije na predstojećim predsjedničkim izborima, pa Marinika Tepić se iskristalisala kao neko ko ima najveće šanse. Danas komentariše, odnosno analizirao je taj predlog, pa je pitao pojedine analitičare kakva je vaša ocena, da li bi Marinika Tepić mogla na nekim eventualnim izborima da kao predsjednik opozicije pobedi Vučića? Ja zaista ne bih se usudila procenjuju. Nema nikakve sumnje da je Marinika Tepić pokazala izuzetnu spremnost da se suprotstavi ovom jednom strašnoj pljački i korupciji koja se dešava u ovoj zemlji, da je pokazala jako veliku hrabrost da se uhvati u koštac sa time. E sad, kakav to utisak ostavlja na građane, da li oni u jednom takvom liku vide budućeg predsednika Srbije, ja verujte mi, nemam stvarno nikakvu ideju. U svakom slučaju mislim da ćemo Mariniku Tepić, ja se bar nadam da ćemo Mariniku Tepić još imati prilike da vidimo u, uslovno rečeno, vrhu ili u vlasti, budućoj nekoj vlasti u ovoj državi, jer zaista te teme koje ona otvara su neobično važne za Srbiju i prosto važno je da jedna takva osoba bude u prilici ne samo da otvara teme, nego da nešto po tom pitanju i radi. Evo, analitičari danas kažu da je podrška vezana isključivo za društvene mreže. Koliko nam to što se dešava na društvenim mrežama i u toj Twitter zajednici nekada zavara pravu sliku? Ja bih rekla da nam zavara jako mnogo, zato što društvene mreže su ipak prisutne i popularne u jednoj populaciji. Vi ako krenete malo Srbijom van društvenih mreža i recimo krenete da pitate za Mariniku Tepić, nije ja sigurno koliko ljudi zapravo bi znalo da vam kaže nešto o Mariniki Tepić, jer ako ne gledaju N1, ne gledaju Novu, nisu na mrežama, ne čitaju Danas, oni zapravo nemaju nikakve informacije o tome ni ko je Marinika Tepić, a kamoli koliko značajne stvari radi.
Da, i koje je rešenje? Bilo je sastanak opozicije, okupljenje koje je sazvao Boris Tadić. Kako vam to izgleda? Obećavajuće, kao što je rekao Sergej Trifunović po završetku tog sastanka, s obzirom da ste kolege iz pokreta ili... Pa ja pravo da vam kažem, ne znam. Dakle, okupljenje opozicije dobije smisa onda kada su neke stvari isprofilisane pa vi znate ko se s kim okuplja. Dakle, okupljenje opozicije na temu srušit ćemo Vučića ili ajde da srušimo Vučića, po meni nema pretrano mnogo smisla. Dakle, ja nisam sigurna da mi trenutno na opozicijnoj sceni imamo pokrete stranke, uključujući i pokret slobodnih građana, koji su potpuno jasno profilisani po nekim ključnim pitanjima vezanim za ovu zemlju. Ja bi naravno počela od socijalnih programa, obrazovanja, kulture, zaključno sa Kosovom i NATO-om. Dakle, tek onda, kada se svi ti pokreti imaju neke stavove po tim ključnim pitanjima, a ne jedini stav da bude UA Vučić, onda možemo da razgovaramo o tome ko s kim, kako, zašto, može li da sarađuje, ne može da sarađuje i šta zapravo treba da se uradi. Dakle, ja generalno mislim da opozicija mora da izađe sa nekom vizijom koja nije pretrano ni uopštena, pošto je narodu i dosta uopštenih priča, i da nekako stekne kredibilnost da je ona ta koja tu viziju može da ostvari, a ja ne vidim, nažalost, za sada da je iko to uradio. Svi viču, nemoguće, teško je, protiv, sve je to tačno, ali teško ćete vi animirati građane na priču, pa ne može ništa da se uradi zato što Vučić drži ovo, drži ono, pa ako ne može ništa da se uradi, onda nemojte da me zovete. Dakle, a se upravo to pokazalo sada na ovim prethodnim izborima za sve one stranke koje su izašle na izbore, a nisu bojkotovale, to da je zaista bilo nemoguće? Pa nije bilo neodnosno. Naravno da se onaj deo javnosti koji je animiran, ali imamo 50% potpuno neanimiranih. A onaj deo javnosti koji je animiran se podelio i koji nije za Vučića ili nije ucenjen ili nije prinuđen da glasa, se podelio na one koji su za bojkot i one koji su za izbore. I to je otprilike bio rezultat. Dakle, nije bilo nemoguće da su svi izašli na izbore. Ne bi bilo nemoguće, prešao bi se cenzus, ne bi se dobilo vlast, ali bi se nešto uradilo. Sa ove tačke gledanja, mislite da je izlazak na izbore pokreta slobodnih građana bio dobra odluka? Ja, pravo da vam kažem, pripadam onima koji misle da se vlast mora menjati u parlamentu, a da bi se vlast menjala u parlamentu, mora se ići na izbore. Dakle, ja ni jednog momenta tu vrstu dileme nisam imala, jer prosto možda sam i prematora za revoluciju. Dakle, ako se vlast ne menja u parlamentu, ona se menja na ulici, a ja priznam da se plašim scenariju u kome se vlast menja na ulici. Dakle, ja prosto mislim da se po svaku cenu na izbore moralo ići. Posebno mislim da je bilo važno da se ide na lokalu i negde je, meni se bar čini, da se išlo u celoj Srbiji na lokalu na izbore, ti famozni crni džipovi i scenario Šabac ne bi moglo da se desi na stotinama mesta u Srbiji. Toliko džipova crnih nema. Prema tome da smo mi uspeli da se organizujemo, da na lokalu izađemo svuda, jedan broj opština bi sigurno dobili. I onda bi naravno razgovarali drugačije, ali nažalost, možda ja nisam u pravu, ali ja nisam uspela nikog u to da ubedim. Da, a evo pojedini analitičari prethodnih dana govore da je u stvari bojkot bio način da jedan deo opozicije, to je da ta takozvana bojkot opozicije, prikrije svoje slabosti. Ja ne bi uopšte. Dakle, ja prosto mislim da u situaciji u kojoj imate Vučića i sve što on radi u ovoj zemlji, da sad mi trošimo vreme na to da pričamo o slabostima jedne, druge ili treće opozicije, prosto mislim da je to gubljenje vremena. Tako da
bi vam uskratila odgovor, zaista. Ne, mislim, da. Stvarno mi to, nekako mi to nije tema. Ja znam da to svi vole, jer tu se neka dinamika dešava, ovo s Vučićem je postalo monotono, jer je stalno isto, ali prosto ja ne bi ulazila u to ko je slab, ko nije slab. To, jel, mislite, jel, to, to jest, jel stojite iza onoga što je Boris Tadić rekao, da bar, eto, da ljudi iz opozicije međusobno ne treba da se napadaju, da to bude prva i početna tačka? To je, naravno, to je teoretski tačno, ali ako vi pogledate ko je sedeo kod gospodina Tadića, tamo je 90% ljudi iz Demokratske stranke. Mislim, kako vam kažem, to su ljudi koji su se već isvrđali, iscepali, razišli, govorili ružno jedni o drugima. I šta sa znači ne treba da se napadamo? Mislim, suviše tu mnogo ima sujete. Ja generalno imam utisak, pošto je stalno ta priča mladi, stari, nije pitanje da li su mladi ili stari, ja prosto mislim da treba budu ljudi neopterećeni političkom prošlošću u ovoj zemlji, zato što je suviše mnogo sujeta, suviše mnogo ucena, suviše mnogo ružnih reči je među njima rečeno da bi oni mogli da imaju kredibilitet kod nekog šire koje populacije glasača. Dakle, to je moj problem sa opozicijom. I evo, da iskoristim da vas pitam, dakle, Pokret slobodnih građana će sad u nedelju imati izbor, to jest izbor za predsjednika. Jedini kandidat je Pavle Grbović, dakle, novo lice. Kako gledate na to, na to, tu rešenost Sergeja da ode sa mesta predsjednika i da samo ostane aktivan? Gledam, naravno, onako kako sam ja od gospodina Trifunovića je očekivala. Dakle, on je van svake sumnje častan čovjek, etičan čovjek i on je shvatio da čovjek mora da podnese konsekvence za neki poraz. Dakle, on je vodio Pokret najbolje što je mogao i nešto je postigao sve van svake sumnje, ali dolazi moment u kome se podvuče račun. Dakle, išmo na izbore, nismo uspeli. Ko mora snosi odgovornost? Pa predsjednik Pokreta je najodgovorniji. Dakle, on mora se povuče. On je to naravno odmah prvog dana razumeo i iskreno da vam kažem, nisam ni iznenađena, ja sam to od njega i očekivala. Dobar, nije prvog dana, on je po završetku izbora rekao da ostaje ipak to, da nastavi se. On je prve večeri na prvom obraćanju rekao da će ponuditi ostavku jer ima i njegove odgovornosti. I onda je naravno sad, onda se naravno i u Pokretu malo pričao o tome da li ima smisla, nema smisla. Ali prosto, nekako ja priznajem da zaista nisam sumnjala da će se to i desiti. Mislim da je gospodin Grbović vrlo perspektivan i ako uspe da okupi dobar tim, ja predviđam Pokretu vrlo lepu budućnost. Dobro, vidjet ćemo. Dakle, danas piše o tome da je Goran Vesić dobio posebno priznanje za trajni doprinos kulturi grada. To je dodelila Kulturno-prosvetna zajednica Beograda. Pa sad tu postoje različiti komentari. Jedan od njih je bio da se neko čudi da uopšte Kulturno-prosvetna zajednica uopšte postoji. Kako vam, koja je vaša prva reakcija na ovu vest? Pa, mislim, groteskno je, naravno, ali potpuno je potpuno groteskno dati bilo šta Goranu Vesiću pozitivno za ono što on čini devastacijom Beograda. Ali i da kulturno-prosvetnu zajednicu čine neki nesretni ljudi koji primaju neke plate, kojima je rečeno što oni treba da urade. Mislim, to je sve deo jedne ukupne farse. Iskreno rečeno, najmanja je šteta što on dobio plaketu. Mnogo je veća šteta nesretno priobalje Savsko, sad sam dolazeći kao vama, dugo nisam prolazila pored sajma, dakle, bageri su stigli do sajma, to je sve razorano, vi više uopšte nećete imati perspektivu grad, vi nećete više videti grad od svega toga. O ostalim stvarima, spomenik, ja sam se nedavno prošla dole pored stanice i dobila sam opkladu s jednom prijateljicom koja je meni tvrdila da je to spomenika. Ja sam joj dokazivala da je samo postolje spomenika, a spomenik će tek doći gore. I ona je naravno vikala da je to nemoguće. Moguće je. Dakle, kako da vam kažem, to su stvarno štete. Da li će on imati neki papir ili neće imati papir i slika će se negde. Pa ja nisam sigurna da to više ni njegove najbliže može da raduje, ali
Da, evo prema obrazloženju generalnog sekretara Kulturno-prosvetne zajednice Živorada Ajdačića, upravo to je bio i povod i razlog da Vesić to dobio. On je pokrenuo nazad za par godina izgradnju spomenika, infrastrukture, trgova i ulica. Dakle, te promjene u gradu neko, odnosno u kulturnoj zajednici, misle, ocenjuju kao pozitivne. Pa, znate kako, ja ne znam ko je gospodin Ajdačić. On verovatno se ne osjeća baš dobro kad se pogleda u ogledalo, ali ja se nadam da je on makar nešto dobio za tu bruku i sramotu na koju je pristao, ako nije dobio ništa, nego je samo ucenjen, nečim onda još tužnije. Dosta se prašine diglo posle prošle subote kada je Zoran Kesić napravio šalu na račun Vasilija Ostroškog. Odmah je reagovao advokat Nemanja Aleksić iz Novog Sada, pa kaže, bez obzira na ishod procesa, jer sudstvo i dalje pod uticajem žutih, Zoranu Kesiću i autorima emisije 24 minuta će suditi Sveti Vasilija Ostroški, slava mu i milost. On je podneo prijavu protiv autora. Ja naravno mislim da će i gospodin Kesić i Njus Netovci jako mirno spavati čekajući da im sudi Vasilija Ostroški. A to je sad jedna od, ajde, kako da kažem, rekla bih samo tipičnih bedastoća u ovom društvu, ali plašim se da to može da ima, ne u konkretnom slučaju, nego uopšte taj pristup može da bukne pa da imaju ozbiljnije posledice. Dakle, kada bi to bio usamljeni slučaj tog nekog glorifikovanja neprikosnovenosti, vere ili bilo čega drugog, ja bih rekla, ajde da ne trošimo vreme na gluposti. Međutim, nije ovo društvo imuno na masovnije pokretanje takvih stavova, ali ja se samo nadam da do toga neće doći. Mi takođe. Profesorka, hvala vam mnogo što ste bili gost Probudi se. Hvala i vama.